Zamislimo sledeću situaciju. Da imamo jednu čašu, plavu recimo, i jednu ružičastu. I neka u plavoj čaši imamo mleko, a u roze čaši, na primjer, neki sok. I ono što mi želimo jeste da prespemo, odnosno da zamenimo ono što se nalazi u ovim čašama, odnosno da se u plavoj čaši nađe sok, a da se u roze čaši nađe mleko. Kako ćemo to uraditi? Problem je vrlo jednostavan. Šta ćete uraditi? Prosto ćete uzeti novu čašu, primjer zelenu. I šta ćete uraditi? Prvo ćete, na primjer, mleko da prespete iz plave čaše u zelenu čašu. Tako da mleko će sada biti ovde, a jasno je da će plava čaša u tom slučaju biti prazna. Ok, sada nam je plava čaša prazna, u zeleno je mleko, tako da je sada pravi trenutak da sok prebacimo u plavu čašu. To ćemo i učiniti. Evo, prebacili smo, jasno je da u tom slučaju roze čaša ostaje prazna. I super, sada kada je roze čaša prazna, ja mogu iz zelene čaše da ubacim mleko u roze čašu. I evo, to ćemo uraditi i zelena čaša je sada prazna. E sad, možete pitati čemu čitava ova priča. Ovo sve ima pozadinu zato što ja želim da vam objasnim koncept zamene vrednosti promenljivama u programiranju. Ako recimo imate promenljivu x i promenljivu y i želite da zamenite njihove vrednosti, najlakši način je da uvedete novu promenljivu, na primjer a, i da prvo šta? X nam je plava čaša, y nam je roze čaša, dok je a zelena čaša. I šta smo uradili prvo? Prvo smo mleko presuli u zelenu čašu, znači da ćemo prvo promenljivoj a dati vrednost x, pa smo zatim u plavu čašu prebacili sok, što znači sok je y, znači x je jednako y, i zatim smo u roze čašu sipali sadržaj zelene čaše, to je a, i na taj način što smo dobili? Mi smo u stvari vrednost za y i x zamenili. Evo kako to izgleda na primjeru, recimo ako x jednako 3, y jednako 2, uvodimo pomoćnu promenljivu a i sad kažemo a je jednako x, odnosno a će u ovom slučaju biti 3. Zatim kažemo x je jednako y, y je 2, tako da x dobija vrednost 2, znači a je 3, x je 2. I onda kažemo y je jednako a, odnosno 3, ili tako, zato što je vrednost a 3. I šta je rezultat svega ovoga? Rezultat je da je x jednako 2 i da je y jednako 3, i ako poredite sa početnim, vidjet ćete da smo upravo zamenili prednosti promenljivama x i y.